Različiti cloud servisi doneli su preko potrebnu digitalnu transformaciju u oblaku i kompanijama na ovim prostorima. Aktuelna pandemija jasno je pokazala koliko je cloud jedno zdravo i pametno rešenje, ali i koliko u ovakvim situacijama može da bude izbor prvog reda i dobar oslonac poslovanju. Više o tome reći će nam gospodin Miroslav Aničić iz kompanije Crayon. Crayon je kompanija sa sedištem u Norveškoj i zapošljava preko 2000 zaposlenih. Imamo operacije u preko 35 zemalja sveta, pokrivamo 80% globalnog tržišta i bavimo se optimizacijom troškova za upotrebu softvera. Što se tiče korišćenja clouda na tržištu Srbije, Crayon ne vidi da naše tržište zaostaje za svetski. Vidimo da veliki broj organizacija prelazi na cloud ili je već odavno prešlo na cloud, a postoji kompanije koje su cloud born, kako u svetu, tako i kod nas u Srbiji. U poslednje vreme dosta čujemo da je trenutna situacija prouzrokovana koronavirusom uticala na to da cloud tehnologije se više koriste, međutim, mi iskreno ne vidimo da je to uticalo u velikoj meri na dosadašnju upotrebu. Ono što vidimo je da tržište napreduje, kako napreduje i svetsko tržište, i ne očekujemo da će ova situacija povećati upotrebu clouda. Glavni benefit clouda je mogućnost rada sa bilo koje lokacije, gde vi dobijate okruženje kako biste imali i da radite u samoj kancelariji. I to su te neke prednosti koje se direktno vezuju sada za koronu. Međutim, kompanije su već davno prepoznale tu potrebu i to više nije benefit koji možete da obezbedite svojim radnicima i svojim u okviru svoje organizacije, već je to potreba i nešto što se očekuje da će svaka organizacija imati u svom poslovanju. Mi u Crayonu ne smatramo da je pitanje da li će organizacije preći na cloud ili neće. To pitanje je već jasno. Ono na što mi odgovaramo je na koji cloud preći, na koje cloud okruženje, u smislu optimalnog rešenja za konkretnu organizaciju. I to je put digitalne transformacije koju organizacija sama treba da nađe uz našu pomoć.